Nalazimo se u mestu Baška na, da kažemo, krajnjem jugu ostrva Krka. Ovo mesto je jedno od najpopularnijih na ovom ostrvu, ako ne i najpopularnije. U ovom mestu je i započeo turizam ostrva Krka. Vidjet ćete kako to izgleda. Mi smo se malo preokupali. Voda je veoma prijatna. Plaža je od kamenja neke srednje veličine. Može lepo da se uđe. I plaža je veoma velika. Dugačka je 1,8 km. Mi ćemo kasnije da prođemo ovim putem i da prođemo centrom, da vidite kako centar ovog mesta izgleda. Ponavljam, Baška. Inače, ne znam da li ćete moći da vidite iznad mesta, vidi se gore na bregu crkva Svete Lucije. Jako je važna za istoriju ovog ostrva i za istoriju celog hrvatskog naroda, jer u njenoj blizini je pronađena čuvena Baščanska ploča ispisana glagoljicom. Inače, drugi nam je dan na ostrvu Krku. Nalazimo se sada oko 650 km od našeg Beočina. Večeras nastavljamo dalje, pa ukoliko vam sve ovo bude interesantno, možete da pratite ovo naše putovanje. Biće nam drago.